Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Reči se ne mogu vratiti kao ni vreme. Poštovani gledaoci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o slikarstvu, lekovima, kako da volimo svoje emocije, kozmetici, slušamo dobru muziku, a pozvaćemo vas da posetite i jedan restoran. Noću me ubija to što preko dana se pravim da sam jak. Počinje naše novo druženje, dobrodošli. Prirodna kozmetika. Veseo, jak kolorit. Za vaše najlepše događaje u životu. Postojanje sadašnjeg trenutka. Bend u usponu. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Saying I love you is not the words I want to hear from you. Vi gledate u Ritmu Pazove, slušajte Beat Band, gledajte u Ritmu Pazove. Poštovani gledalci, pričamo o ruskoj kozmetici, moja i vaša gošća Marina Galogaža. Dobrodošli. Dobrodošli, bolje vas našli. Vi dobro pričate srpski, preko 20 godina ste u Novom Sadu. Ja živim preko 20 godina u Srbiji, u lijepoj Srbiji. Dobrodošli Srbije za nas Ruse i da kažem, prilično dobro govorim srpski. Nešto kasnije snijam se i Irina pridružiti, ali evo da malo napravimo uvod, znači u pitanju je kozmetika Rusko polje, tako? Tako je. Znate kako, nas Ruse u Srbiji pitaju zašto mi toliko dobro izgledamo. Jer kad pogledate, mi smo uvijek dobro pri planu ovog tena, uvijek imamo dobru kosu, uvijek smo vedri nasijeni sa sjajnim očima. I onda kaže, zašto toliko, u čemu je tajna vaše kozmetike, odnosno vašeg dobrog izgleda? I mi kažemo, uvijek kažemo, naša tajna zato što mi uvijek koristimo sve prirodno. Znači, mi koristimo prirodnu kozmetiku, zdravu hranu i ovom prilikom bih htjela da vama i vašim gledaocima da prezentiramo jedan izuzetnu liniju proizvoda na bazi šungita. Sad, ne znam koliko dobro gledaoci znaju šta je šungit, ali šungit je jedna izuzetan mineral koji postoji samo u Rusiji. Znači, evo i donovi ste. Da, ovdje imate ovaj, kak se zove, taj primjerak, male crne, koji je izuzetna likovita, znači ima u sebi antioksidantna sredstva, antioksidantna djelovanja. I u vašoj kozmetici djelovanja. Ima njega, ili tako? Imate neki delove koje imate na bazi šungita, imate polje koje na bazi biljnih ekstrakta, ali imate tri linije proizvoda koje su na bazi šungita. Znači, čime je poznat i šta je posebno u šungitu? Znači, još od 17. vijeka, kad se otkrilo, car Petar I. otkrio da ima jedan mineral koji se zove aspidov kamen, kao zmijski kamen, i voda koja dugo budi oko toga, ona je postala lekovita. I njegova baba, pa car Petar I. liječili svoje bolesti tom vodom, znači tom vodom koju su pili. I onda car Petar I. dao naredbu da svaki vojnik koji ide u pohod da uzme sa sobom taj kamen, drži kod sebe i kad pije vodu stavi taj kamen unutra i ta voda ona obezaražuje, znači ona pročišćava vodu od svih nenužnih bakterija, znači ona ubije sve ove nepotrebne elemente, pošto sastav minerala takav da ona vezuje za sebe svi negativne ove elemente i oni se izbacuju, znači oni ne ostaju u organizmu i onda čovjek sam
samo pijeću vodu koja nastoji na šungitu, on je ozdravljuje. E, sad, pošto sad ne znam koliko znate šta je u suštini kozmetika, krema i šampon. Znači, baza svake bilo kreme, bilo šampona je voda. Znači, voda koja se sadrži u našem naše kozmetice, ona, znači, ona je ta koja je prošla tretman šungitom. I u nekim od linijama imate, kad otvorite, recimo otvorite neke od preparata, onda vidite da on pomalkicu crne. Znači to je u mikrostanju... To što sada uzeli, to je krema za... To su krema za bolove u zglobovima. Izuzetno dobro, moj muž koristi, pa onda jako dobro. Tako da, kad vaš muž koristi, onda ćemo morati i mi. Apoteke su u Novom Sadu i okolini Novog Sada, ili tako? Ovdje ih nešto nema, odnosno Beograd. Za sada nema, ali planiramo ako budete zainteresirani, ali lično preporučujem da je to izuzetna lekovita. Znači, ovaj linji proizvoda još dan danas nema na srpskom tržištu u velikom. Znači, ima samo... Dobro, lepo i miriši, baš ima jak miris. Izuzetno je. Kažite mi, kada su cene u pitanju... Vrlo povoljne, znači do sada, pošto su neki proizvodi tek se uvodi na tržište, tako da su cene promotivne. I u odnosu na slične proizvode zapadne... Znači, recimo, ovaj šampon, koliko on košta? On je košta 220 dinara, recimo, pa onda ove kreme koje su zapadne analoge koštaju preko 600 dinara, on je košta u rangu 200-300 dinara, zavisnosti od koje i kakav. Znači, gledalci mogu da posete vašu internet stranicu, Facebook stranicu i da se raspitaju o svemu. Tako je, na našoj fan stranici na Facebooku postoje svi cene za svaki proizvod sa opisom i tako dalje. Ja ne bih da dužim, nego da prepustim reč našoj dragoj koleginici Irini, koja je generalni zastupnik za Srbiju ovog linije. Ja se vama zahvaljujem, prijatelji naši vas pozdravljaju, hvala što ste bili moja gošća. Hvala vam puno. I naravno, ako bude bilo interesovanja, radi ste otvoriti apoteku u Staroj Pazovi ili u okolini? Mi svakako željni da i vaše sugrađani iz Staroj Pazove, Inđe i okoline bi bili da se upozna sa našim proizvodima, zato što ne da su zato što ruski proizvode, nego su stvarno su izuzetno, izuzetno dobri, zato što prirodne, nemaju nikakvih alergijskih posljedica. Znači, starije ljudi u redovima stoje, pogotovo za ovu liniju koja se odnose na bolove u zglobovima, znači na koži. Svaki ko jednom proba, znači taj kuni se u naše proizvode. Onda imate ovu divnu liniju za maske za kosu, znači vidite koliko ja imam bujnu frizuru. To su za sjaj i za brzi rast i protiv popadanja kosu. Tako hvala lijepo. Toplo preporučujem. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, još jedna gošća. Irina Žukova je sa nama, dobro mi došli. Hvala puno što zvali. Jel možemo da pričamo srpski? Vi pomalo pričate, koliko ste već u Srbiji, u Novom Sadu? U Srbiji od septembra prošle godine. Pa niste baš imali vremena, nešto puno i da naučite srpski, ali dobro. Evo, predstavite nam šta sve ovdje imamo na stolu. Ovo je samo deo onoga što možemo da kupimo, ali evo da nas upoznate sa vašim ruskim poljem. Da. Ima različite vrste šampona, maske za kosu, lekovite kreme, kreme za lice, kreme za ruke, kreme za noge. Ima različite vrste. Ova vrsta sve na biljnoj bazi, sve prirodno, sve, nema i veštačkih boja, kažem ovde. Ima ovo na biljnoj bazi, a ovo šampona je na bazi minerala шунгит, о kojemu pričali ranije. Oni ima za različite tipove kose. I ima još nova serija Snaga Шунгита, to je nova vrsta šampona koja je bez parabena, bez SLS, to je sad nova. Ima, znači, maske za kosu Prirodna apoteka. Kažem, svi su dobro miriše, svi su dobro deluje. Samo to što za svaki ukus i za svaki problem kose ima svoju vrstu šampona. Ima šampon na bazi ljute paprike za dobar rast kose. Ima maske isto na bazi ljute paprike, na bazi belih luka. Vidite, uopšte ne miriše na beli luk. Ali ima belog luka. Da, ima, zato što napravljena na ekstraktama. Belog luka. Da. I ima na bazi minerala šungit, vidite kako su. Oni... Ups. Uh-huh,
lepo miriši. Sve na eterične ulje. I... Dobro, Irina, znači sve ove proizvode možemo kupiti u apotekama koje se nalaze u Novom Sadu, Beogradu, oko Novog Sada ili tako okoline ima, Novog Sada? Ima apoteka u Kisaću, ima u Čurugu, Novi Bečej, ima različite apoteke koje, i svi apoteke koje kojim interesantno, puno apoteki došli kod mene sami. Na svakoj piše, ali tako i prevodna, imamo prevod na srpskom, ili tako garancija i sve ovdje, ovdje sve, ima sve što je potrebno. Da. Ovo je sa medom. Da, to je sve odobrila sanitarna inspekcija, oni gledali da bude to, ljudi mogu da pročitaju. Ima različite vrste ljekovitih krema na bazi pčelinih otrova protiv riome, na bazi za problem uzgobojima, ima tri vrste za hrskavicu koje vi mirisali, probali. Ima mikroэмульзия, jako dobra za zgobove, za protivbolova u mišićima. Ima još različite. Ima kreme za nogi jako dobre, koje dobro raskladžuje stopala. Ima protiv umorne nogi. Ima stop gljivicama. Za ljudi sad je leto, sad počinu da idu bose protiv gljivica. A što ste vi po struci? Знаєте, я менеджер у суштині. Да, я менеджер і радила і з маркетингом байлася, і байлася відеомаркетингом і свашто не. Хвала, що ти були моя гостя. Хвала, пуна. Очікуємо ваші производи і в околині, ако не у Пазові, на барем у околині. Обов'язно. Хвала лепо. Хвала. Ja sam Drina Pešić, balerina u Narodnom pozorištu u Beogradu i obavezno gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci o slikarstvu, na rednim minutima Ljudmila Tović, moja vaša gošća. Dobro mi došli. A bolje vas naši, Branko. Naša Nova Pazova, čeka nekada ste živjeli u Novoj Pazovi, sada ste u Beogradu. Jeste. I slikate zanimljive slike. Imali ste u izložbu u Staroj Pazovi odlično. Jeste, ste prošli, bilo je ste... Baš lepo. Primljeni u pitanju su akril na platnu. Jeste, slike su rađene tehnikom akril na platnu. To je tehnika kao i svaka druga tehnika, sem što se brže suši, pa meni tako odgovara. A i mogućnost kolorita je kako treba, tako da sve mi odgovara što se tiče akrila. Ja ga mnogo volim, obožavam ga i neću da ga menjam uopšte. Najavljujemo možda izložbu u oktobru, ali tako to baš nešto nije sigurno? Pa da, nije sigurno. Prošla izložba je bila u opštini Vračar u Beogradu. To rađeno, grupna izložba je bila sa Kulturnom asocijacijom Beograda, pošto sam trenutno njen član. Planiramo, u oktobru je planirana izložba sa Kulturnom asocijacijom Beograda, tako da vidjet ćemo još gde, šta, kako, ali za oktobar se pripremamo. Psi, sove, kokoške, zebre, ribe, ali ovdje vidim i cvetove, to što je novo. Jeste, pa malo tako bućka mešam. Mislim, ja u principu jako volim životinje i sa njih radim. Ali sad sam počela da radim, malo sam se bacila na to neko veselo cveće, kao čudosno cveće sa druge planete. I eto, da osvežim to životinsko carstvo. Jel slikate nešto, jeste ostavili nešto kod kuće? Pa ja stalno slikam. Nema dana kad ja ne slikam. Tako da uvek je nešto početo, kad krenem onda nešto drugo završim i tako uvek nešto imam da se razvija. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu. Ljudmila Tomić Art, da tako se interesuju, da nešto poruče, zašto tako ne. Tako je, sve se može. Kad se hoće. Kad se hoće. Odradili ste do sada 6 izložbi, odnosno revije ste isto radili, ili tako? Pa da, ja studirajući, dok sam studirala dizajn, ja sam radila 6 modnih revija, uradila 6 modnih revija, posljednje je bilo u Narodnom pozorištu i to je baš onako upečativa. E onda sam to što sam oslikavala, već sam pričala da ne budem dosadna, to što sam oslikavala na tkaninama i pravila garderobu od toga, prenela sam na platna i evo koliko godina se već bavim slikarstvom, imala sam 4 i sad će biti 5. Eto, pripremam 5. izložbu i to je to. Kad te nakit imate na sebi, jeste to i to? E, to nisam, ali radim nakit. Zato što radite i nakit? Jeste, radim ja. Sve što je kreativno, to je lepo i ja samo
to radim. Hoće neko od dece da vas nasledi? Pa ja bih voljela, ali ja svoju decu na ništa neću terati. Šta god oni budu želeli da rade, neka rade. Uopšte neću da im prestam kao ti sad moraš ovo, ti sad ne moram ništa. Hvala što ste bili moje gošće. Puno hvala što ste me pozvali. Hvala i vi izaberite ovaj tiket. Pa recimo, recimo, ovo je... Sovan Branko. Nužno bude Sovan Branko. Pa lepo. Molim. Ja sam Dragan Lazić, slušajte moje pesme i ostanite uz ritam Stare Pazove. Poštovani gledalci, pozivam vas kada ste raspoloženi, a možda i slobodni 29. 30. ili 1. maja da dođete do Beške i do restorana i svečane sale Božić. Moj vaš gost, Zoran Popović, kuvar. Zorane, dobro mi došli. Dobro, dobar dan. Jeste dobro? Jesam. Je li ovo sve vaših ruku delo? Jeste. Koliko vam je trebalo vremena sve ovo da napravite? Pa, nekih 20 minuta. Šta ste mi ovo sve doneli? Zanimljivo je na čemu je sve ovo, kako se ovo zove? Pa, to je na jednoj dasci koju smo radili specijalno za ovakve neke potrebe. A dobro, kako se zove ta daska? Ima neke... Jagnjed. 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 Nema jagnjetine, nego je samo jagnjed. Jagnjed, da. Dobro, da pozovemo gledalce, znači da dođu do Beške, Dunavska obala bez broja. U pitanju je restoran Božić, to je bivši hotel, ali tako, bivši a hotel, sada je tako, restoran. Tako je, da dođu, restoran kreće sa radom 29. aprila, radit će 29. 30. i 1. maj naravno, i od tad kreće normalno da radi. Dobro, znači, organizujete sve vrste proslava? Tako je, sve vrste proslava, svadbi, rođendana. Hotel restoran posjeduje dve konferencijske sale, jednu veliku salu za svadbe, etno čardu, tako da veliku baštu. Gledalci mogu da posjete Facebook stranicu ili tako, svečana sala Božić. Malo nas zbuni taj hotel, ali više, sada je restoran, nije više hotel. Dunavska obala bez broja. Nešto kasnije reći ćemo i telefona, ali evo da kažemo i telefona koji gledalci da vam se jave. Telefoni su 063-636-181 i samo malo, pošto ovo je novi telefon, 063-518-527, na koji mogu da zakažu ručkove, znači organizacije i bilo koje interesovanje da imaju, mogu da pozovu. Ovako nešto možemo da probamo i kada dođemo. Tako je, tako je. To je jedan mali deo naših ponuda, znači jako mali deo. Znači... Dobro, ćemo malo, znači organizujete sve vrste proslava, ali i konferencijska sala, je tako? Možda tako je, posjedujemo dve konferencijske sale za seminare, razne skupove. Jedna sala je do 70 mjesta, a druga je do 120 mjesta. Dobro, Zorane, vi i vaše kolege ste vjerojatno spremni da ovako nešto napravite. Tako mnogo je. Više kada je mnogo, to potrebno. Mnogo više od toga. Gledalci treba na vreme da se jave, zakažu i vi ćete izaći u susret. Normalno, izaći ćemo u susret svakoj njihovoj želji. Hvala lepo. Još jednom da kažemo da 29. 30. i 1. maja terasa i čarda, restoran Božić. Tako je, i prenoćište, da ne zaboravimo, posjedujemo 20 soba, isto opremljeni internet, televizori, mini barovi, džakuzi, tako da. Hvala što ste bili moj gost. Hvala vama što ste me pozvali. Božić i poziv gledalcima da dođu do, tako je, do Dunava i restorana Božić. Tako je, hvala vama što ste me pozvali. Ja sam Karlo Polak, predsjednik Udruženja ljubitelja železnice. Vozite se železnicom, volite železnice i gledajte emisiju U ritmu Pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Moja vaša gošća, doktorka Svetlana Goga-Kostić, sertifikovani trener rekonektivnog iseljenja. Dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Upravo su gledalci imali prilike da vidu vašu, da vide vašu novu četvrtu, yes, najnoviju knjigu. Ja nešto pričam i o pet, ja to... Vi to slutite, slutimo, da će biti da pišem, peta knjiga. Da, da. Sad ono, evo, napisali ste četvrtu knjigu. I premijera, rekao bih, je li tako? Pa niste još nigde bili sa novom knjigom? Nisam. Ovo je zaista prvi put da se ono ovako vidi u javnosti. To je moja nova knjiga, Susret sa samim sobom. Promocija 17. aprila u 19.00 u Kasina baru na Terazijama. Promocija je otvorena, znači kogod želi da dođe i da posjeduje moju novu knjigu, može da dođe. Vaše promocije su fantastične. Ja sam bio
nekoliko puta i stvarno predlažem gledaocima da dođu. Sve što im nije jasno, vrlo ste jednostavni. A ja se trudim. Ja mislim da je upravo i čar u toj jednostavnosti. Znači, ne treba mnogo komplikovati. Treba što jednostavnije ljudima reći, objasniti, a mislim da sam to negde i uspela da postignem. Možemo li, ja znam da možemo, možemo li promeniti sebe? Možemo, svako može sebe da promeni, treba samo da zna šta je tu bitno, znači neke stvari jednostavno nismo naučeni, ali treba da naučimo da prepoznamo tu neku emociju koju nosimo od rođenja, koje uglavnom nisu prijetne, ali kad prepoznamo te emocije u sebi i počnemo sa njima nešto da radimo, znači da ih volimo, da im se obraćamo, onda se te emocije transformišu u jako prijetne, a već mnogi ljudi znaju da same emocije privlače nama situacije koje odgovaraju baš samoj emociji. Znači, ako se lepo osjećamo, imat ćemo i lepe situacije u životu, tako da možemo to svi da postignemo. Vrlo je bitan sadašnji trenutak, sada, pa zato to je jedan susret, jedini trenutak. Susret sami sobom. Tako je, to je jedan jedini trenutak koji uopšte postoji, pošto je samo ono što se dešava sada i zato je jako važno da svako zna šta sad ovog trenutka osjeća i ako prihvati tu emociju, onda se ta emocija trenutno transformiše u lepu i više nema šta da razmišljamo kakva će nam biti budućnost, bit će samo uvek sjajna. Bitno da volimo i sebe i onda će oko nas biti sve pozitivno. Da, jedino tad, kad volimo sebe, onda sve možemo da gledamo drugim očima i da uživamo u svemu. Da napomenemo, 17. ili smo tako rekli? Jeste, 17. april u 19 časova u Kasina baru. Hoćemo malo o novoj knjizi. Može. Pa upravo glavna tema jeste, znači, kako da prepoznamo tu neku emociju, jer mi nismo naučeni da prepoznamo emocije. Naučeni smo da ih potiskujemo, da bežimo od sopstvenih emocija, zato što kad nisu prijatne, niko ne voli da ih oseti. Ali upravo to jeste ono što treba da uradimo, da priznamo da imamo tugu, ljutnju, bes, nezadovoljstvo, šta god da je neprijatno i da onda počnemo da volimo sebe i kad smo tužni, i kad smo ljuti, i kad smo nezadovoljni, onda se polako te emocije transformišu i postaju zaista prijatne. A druga glavna tema u knjizi su partnerski i intimni odnosi, zato što ljudi uglavnom izbjegavaju da budu iskreni prema sebi. Znači, vrlo retko ljudi sebe zaista pitaju šta osjećaju u kom trenutku i većina ljudi tu ima najveći problem, znači ili sa partnerom ili i oni koji nemaju partnera neće da zavire u sebe, da vide koja je to emocija, njih sprečava da imaju partnera, tako da to je jako bitno da mi počnemo stvarno u sebe da gledamo, a onda nam se rešavaju i ti najbitniji odnosi u našem životu. Veoma je bitno koja je naša svrha na planeti. Naša svrha je da prepoznamo upravo sebe, znači da svako otkrije taj svoj potencijal zbog kojeg je došao na svet, jer svaka osoba je došla sa nečim u čemu je najbolja na svetu i kada to otkrije, onda to može zaista svima da poklanja. Znači, mi ne treba da otkrijemo u čemu smo najbolji da bismo se takmičili sa drugima ili da bismo se nekome dokazivali, nego da bismo to posle mogli da dajemo od srca i onda više neće biti ničega što nama nedostaje. Znači, svako će dati ono što posjeduje najbolje. Kako možemo tugu da transformišemo? Tako što ćemo da volimo. Sreću. Tako što ćemo da je volimo. Znači, samo da dovoljno da sebi izgovaramo, volim te i kad si tužna ili kad sam tužna, i onda polako ta tuga počinje da sazreva i da postaje sreća. Imaćete promociju u inostranstvu, to je da, isto. Da, ja već idem nekoliko puta sam bila, pogotovo što govorim nemački, isto kao i svoj materni jezik srpski, tako da sam išla i u Austriju, u Nemačku, u Švajcarsku, jer prva knjiga je i prevedena na nemački, a u maju bi trebalo prvi put da gostujem i u Hrvatskoj, tako da me to raduje. Nadamo se nekoj bliskoj budućnosti kada će se u školi izučavati. Ja to jedva čekam, ne samo u školi, nego da se vaspitavaju deca od rođenja, znači još i u jaslicama i u predškolskom, da deca uče da sa sobom komuniciraju. To je vrlo jednostavno, samo eto, treba malo obukica kako se to radi, tako da bi se ja mnogo radovala kad bi to zaživalo. Očekujemo igrani film, to je nešto novo. Da, to je novo, zato što ljudi koji su čitali moje knjige, a bave se filmom, su prepoznali koliko je ovo u suštini bitna tema za život i imali su ideju da se pravi igrani film, tako da se scenarijo već uveliko piše, već je tu i odabir nekih glumaca, znači uglavnom radi se na tome i verujem da će vrlo uskoro moći gledaoci da gledaju i premijeru filmu. Nekako ste zaokružili sve to, ali smislit ćete vi ako bude još nešto novo. Verujem da će mi pasti na pamet. Gledaoci mogu da posete vašu Facebook stranicu. Mogu. Ima vas na internetu, na YouTube-u. Ima, da. Svuda vas ima. Da, dovoljno ukuca ime i prezime, već dobiju sve moguće o meni, tako da mogu da prate šta radim, gde imam predavanja, gde imam radionice.
sve ljubav istakle. Majka ste petoro dece, jel deca čitaju? Moje deca, da li čitaju moje knjige? Pa čerke su pročitale, sinovi još ne kažu, mamo, slušamo ti ovako svaki dan. Tako da, ali znaju oni ovo sve. Znači, u svakom slučaju su moja velika podrška. Jesu primenili nešto od onoga što... Primenjuju. U čemu vi primenjuju? Naravno. To je nama već stil života, tako da i sami ne primećuju, ali primenjuju sve ovo što ja pišem. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam. Želim vam puno uspeha i dođite mi opet. Hoću, vrlo rado. Vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ljubi vas i voli vaša Katarina Kovačević. Poštovani gledalci, u narednim minutima o muzici, Magnetic Band, moj i vaš gost, Lazar Pandurović, dobro mi došao. Bolje vas našao. Vi ste mlad band, od skoro postojite, ali tako? Da, od skoro, da. Mlad band, trudimo se, sviramo, pa da li ne punih možda 3 mjeseca, tako. Ali za sada nam dobro ide, ljudi su nas lepo prihvatili i tako. Kako si okupio band? Sasvim slučajno, sa bubnjarem smo počeli neku priču, da svi ruckamo ovako malo neobavezno, tu su se pojavili još neki momci i napravili smo tako i planiramo nešto ozbiljno, napravimo toga, da sad nam lepo ide. Baš. Da kažemo ko je sve u bendu. Naravno, Darko Milić gitara, Srđan Krstić vokal, Miloš Astović bubanj, Stefan Knežević klavijatura i ja druga klavijatura. Šta se peva, šta se svira? Rade se veselja? Rade se veselja, klubovi, kafane, sve šta god nas pozovu. Sviramo i sve i sviramo, u principu. Najviše neki klubski repertoar, kafanski, ono što mladi danas slušaju, što se danas sluša. Ali, naravno, za neka veselja radimo neke one što se traži bukvalno. Ozbiljnije. Da, od Silvane do Rivane, što bi se rekao. Koliko je teško mladom bendu da se dokaže? Pa jeste sada. Velika je konkurencija. I ima dosta bendova i dobrih, kvalitetnih, ima i nekvalitetnih, ne kažem, ali trudimo se i šta znam, ulažemo sebe i nadamo se da će nas vratiti. To vas izdvaja, pretpostavljam, od... Pa recimo, neka bude tako. Konkurencije? Da. Ali ima stvarno dosta konkurencije i trudimo se da zauzmemo neko naše mesto na tom nekom, tom svetu. Gledalci mogu da posete Facebook stranicu, tako je, Facebook stranica, Magnetic Band zvanična stranica, YouTube kanal, Magnetic Band, Instagram profil, družimo se na društvenim mrežama, tamo možete pogledati sve naše nastupe, gde nastupamo, šta, pa se vidimo i neke srce. Lazare, hvala lepo. Hvala. Želim vam puno uspeha, pozdravi sve članove benda. Hvala. I dođi mi sa pesmom, pretpostavljam. Naravno, da se planira. Naravno, vidimo se uskoro i sa prvim singlom, planiramo i neki prvi singl uskoro da izbacujemo. Bićete obavešteni, hvala vam što ste pozvali. Hvala lepo. Ćemo se odazvati vašem pozivu. Sve najbolje. Prijatno. Ti nikad nisi ni u šali o ljubavi sa mnom probala. Uvijek si neke odlikaše kraj sebe kod cuke vodala. Al' ko sem Boga zna kada gvožđe postaje grožđe. Al' ko sem Boga zna odakle to i kako dođe. Kad si rekla da me voliš prvi put, kad si rekla to, da ti tijelo gori kao što nikad nije gorilo. Kad si rekla da me voliš prvi put, kad si rekla to, kad si rekla da me voliš, da si na drugom kraju sveta, da voziš neka kola lepa, na Bahamima da imaš vilu, od mnogo žena da dobiješ kilu, da si prvi, ou, da si prvi, ma da si prvi, ou, da si prvi. Ma digni ruku, digni oba dve, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Ma digni ruku, digni oba dve,
dajte mi još jedan viski, jer srušio se samo i svet. A bili smo, zar ne tako bliski, ko galebi njegov let. Sad sve puca oko nas, ko pod nogom led. Sipajte mi još jednu votku, nek pomeša se bol, led i dim. I dodaću vam još koju stotku, samo da na sve zaboravim. Sad sve puca oko nas, ko pod nogom led. Svaki je bar meni bar, a svaka noć moja najbolja. I svaki gost po srcu brat, u ovoj kasni bezimeni sat. Jer protiv sebe još jedan gubiš rat. Uživali smo, poštovani gledaoci, uz članove benda Magnetic. A sada je sa nama i Srđan Krstić, dobro mi došao. Bolje vas našao. Darko te je otpratio, Darko Milić, tvoj kolega gitarista te je otpratio. Gitarist, to je nešto što vi pevate i inače volite da pevate? Pa inače radimo, znači imamo dosta šarenoliko ovaj repertoar, znači radimo i pop i zabavnu muziku i narodnu i generalno na svirkama je tako uvek ima, znači raznih žanrova muzike da kažem. Koliko je teško, to sam pitao iz Lazara, mladom bendu da se pokaže i dokaže? Pa znate kako, ima mnogo muzičara i mnogo bendova u Srbiji, stvarno i kvalitetnih i nekvalitetnih i ovako i onako i poznatih i manje afirmisanih, ali ovaj mora da se gura, znači ima valjda i mesta iza nas na tom nekom nebu u zvezdanom, da nađemo neku zvezdu, pa valjda ćemo i mi uspeti nešto. Je li ima razlika kada je klub i kada je neka svečanost, kada je svadba? Pa, ima razlike, ima razlike dosta u repertoaru, a i pristupu gostima. Jednostavno, te proslave su neke ležernije varijante, zavisi. Ako poznaješ ljude, ako ne poznaješ, onda opet drugačije malo pristupaš, ali u principu lepo ljudi prihvate jednu i drugu varijantu. Magnetic band odnedavno tek postoji, to smo čuli, i treba vam baš dosta vremena malo da se čuje za vas, da krenete. Pa treba, pošto smo relativno skoro se okupili, ima možda jedno 3 mjeseca, planiramo neke ozbiljne stvari i onda dok se sve uklopilo, trebalo mi jedno mjesec dana dok smo sve uklopili repertoarski, kockice i tako dalje, dok su se poklopile, ali lepo nam ide. Planiramo jedan single sada da izbacimo uskoro, nadamo se do leta, ako ne, bit će do septembra, naša autorska stvar, ali do tada samo radno, znači svirke. Lepo ste se setili da malo bude i zabavnjaka i narodnjaka. Pa teli smo malo da izmešamo pokažete... za svakog po nešto. Dobro, gledaoci mogu da posete Facebook stranicu i tako. Tako, imamo znači Facebook stranicu Magnetic Band official ili zvanična stranica, imamo Instagram, imamo YouTube kanal, pa koga zanima može slobodno da pogleda sve o našim nastupima, snimcima, imamo live snimke, imamo reklamu, ima svašta, ima mislim u principu. Srđane, hvala što ste bili moji gosti. Hvala vama. Pozdravite ostali članove benda, pozivamo ponovo Darka da nam se pridruži, pa da opet malo zapevamo. Hvala, sve lepo, najbolje. Naravno. Drsko je imala godina, koliko kotor vekova. U sebe sam je sakrio, ko strogu tajnu čuvao. Kako u snama miluje, kako prstima šapuće. Kako u snama miluje, kako prstima šapuće.
Čarobnjak je bila, u kosi je krila opojne mirise. Stalno se sećam, kotoru vraćam da opet osetim kako u snama milujem, kako prstima šapuće, kako u snama milujem, kako prstima šapuće. A kod ljubavi do mržnje ima tako malo, ja bih teo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo, da sam ti bio parna ruža u buketu. Od tuge ću za tobom za noć da ostarim, sve su moje nove bore, moji putevi sa njim, i ne bi jedan trag u snegu sa mnom ostao, baš toliko sam bez tebe dušo propao, baš toliko sam bez tebe dušo propao. Ja nikad u životu pijanac nisam bio, a opila me tvoja lepota ko vino da sam pio. Tvoja lepota ko vino da sam pio. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe izgubio. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, EPP. Ne operi se toliko, najbolje stvari se događaju kada ih ne očekuješ. Gledamo se sljedeće srede 20. aprila u 18 časova. Pratite nas i u repriznim terminima i na društvenim mrežama. Hvala vam na primjedbama i sugestijama koje nam upućujete. Uspećeš jer mnogo želiš, sve ostalo su bajke. Gledamo se sljedeće srede, doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.